Samo su hrišćani pravili katodne i radio cevi. Elektronska ih je zadnja pravila u Srbiji, a u našem Nišu. Sada ću vam otkriti zašto je baš to oružje stranih moćnika, na osnovu koje je i postao ovakav svet. Ali ih sada podsjećam na prvu važnu stvar, da ne mogu oni protiv Boga, jer im je On dao život. Oni su se predali iskušenju jer su pokušali modernom tehnologijom, savremenim uređajima zasnovanim na poluprovodnicima da stvore novi neslobodan svet. Ali vi, narode sa verom, radujte se jer će samo u jednoj sekundi velika svetlost sa neba da se pojavi. Ljudi će reći nuklearni udar ili rat. Tada prestaje sve da radi i tu će ljudi uvidjeti da su bili u zabludi i da su samo sebi trebali da veruju. Ali Bog na čoveku uvek misli i brine o svima nama. Hrišćanstvo nikog ne opterećuje, već vam daje slobodu kada vi sami imate potrebu da se obratite Bogu. Bog će svima da odgovori tako da niko ne može da bude Bog. Tada jedino rade katodne cevi i radio cevi kod nuklearnih udara i kod rata. Zbog toga čestitam jedinom pravom državniku i pravom hrišćaninu, što će pomoću vere pobediti sve neprijatelje sveta, jer je elektronika samo u njegovim avionima na radio cevima. Unapred mu čestitam na časnoj pobedi. Zapamtite, Bog neće dozvoliti da se nastavi gaženje po mrtvima koji su se borili da sačuvaju našu veru i našu zemlju osvešćenu.